20. decembar, 8 časova i 30 minuta, veoma značajan trenutak kada su u pitanju radovi na Malom mostu Zorana Rizanović, sa kojim smo se do sada veoma često čuli. Gospodine Rizanoviću, dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim slušalcima, odnosno radio koji se gleda. Da, trenutak je u svakom slučaju veoma značajan i za vas je mašina i čujemo da je već betoniranje počelo. Naravno, već su dva miksera negde po 16 kubika ugrađeni u konstrukciji. Čekamo treći, pa ćemo brojati danas negde do 40 i nešto. E sad, taj deo posla, koliko će vremena trajati i šta on u stvari treba donese, odnosno koliko je on značajan? Betoniranje smo planirali da danas završimo, znači da li će bude do 23-24 sata, sve dok se ne završi kompletna konstrukcija. Kolovozna konstrukcija ne prekida se, znači radi se dan i noć, to bi rekao. Temperatura je 2 stepena, to... Temperatura je oko nule, koliko ja imam informaciju, idealna temperatura, znači u toku dana može da bude 1-2 stepen. U betonu se stavljaju aditivi protiv smrzavanja, vodonepropusnosti i tako dalje, tako da nema nikakvih problema. Da kažem da je temperatura, tako reći, idealna. Da kažem i to da u konstrukciji, kolovoznoj konstrukciji treba bude ugrađeno negde oko 320 kubika betona. Za neko poređenje slušalcima, to je oko 1000 tone betona. Znači, ova konstrukcija koja stoji ovde treba da drži 1000 tone, računamo vlažnog betona ugrađenog. On će nešto kasnije da izgubi na težini, ali ugrađen je oko 1000 tona. Ako imamo u vidu dinamiku radova predviđenu i ovu u ovom trenutku, gde smo mi u ovom trenutku? Pa izradom ove kolovozne konstrukcije steći će se uslovi da do nove godine profunkcioniše saobraćaj preko Malog mosta. Znači, ostaće tih 7 do 10 dana da mi organizujemo ostale stvari, zatvaranje ovih klinova i očekujemo za 10 dana najkasnije da prvi automobili idu preko Malog mosta. Što nam je i bio cilj. Da se osposobi saobraćaj, a konačni radovi? Konačni radovi će biti u proleću. Ja procenjujem da je ostalo negde 20-30%, to su one ulazne lepeze na kružnom toku. Znači, ti radovi će biti urađeni ili u toku zime ukoliko bude blaga zima, ili na proleću. Kad kažem proleće, mislim početak marta meseca. Da, ostalo još malo toga da se uradi, ali će vas vreme, pre svega, pretpostavljam, zaustaviti, ili tako? Pa, upravo to kažem. Da. Možda će se raditi i u januaru i februaru, ukoliko vreme dozvoli. Zavisi od toga koliko će biti jaka zima i da li će omogućiti, s obzirom da su to radovi koji mogu i na minusnim temperaturama da se rade. Znači, postavljanje ivičnjaka, sve do asfaltiranja, jedino asfalt ne može da se radi na nižim temperaturama. Evo, ja ću da snimim ovaj detalj, a vi samo objasnite šta je upravo do sada urađeno, ono što mogu naši gledaoci da vide. Pa, znači, postavljena je kompletna armatura kolovozne konstrukcije. Kolovozna konstrukcija ima na krajevima visinu od 70 cm, u sredini je 45 cm. Znači, radi se o vrlo zahvalnoj konstrukciji oplate, to je perioplata. Znači, vrlo je zgodna manipulacija s njom i postavljanje te konstrukcije. Samo još vidim ove radnike, samo mi još recite da još jednom ponovimo, ko izvodi ove radove? Radove izvodi firma Bau Vesen Vreoc. Znači, mada ima, da kažem, 80% je lokalnog stanovništva koje radi.